To, kar se danes ne dogaja, to so legende roka v bivši Jugoslaviji. To je Ju grupa koja je recimo 30 let sigurno na sceni. Jako nam se sviđa grad Kopar i sviđa nam se ovaj lokal, inače smo iz Novog Sada. Treza se, zemlje se i da. Ček bar je prvi. Ne znaš kim nikako. Svi smo odrasli uz njih. Dođi ti ga sa nikam. Na lokalima dušo. Šutma, šutma je to. Mi smo baš iz krasa Kopar. Petra ti kod suci, suce ti odstava. Lokal, sjajna atmosfera, gosti, ljudi, usluga, sve je perfektno. Itak je zakon, to je to, to je to. Sa željom da sam to ja. Sve je sjajno, zaista oduševljeni smo. Lepše družbe koje Snack Baruju ni, ne? Snack Bar je zakon! Da gošli dosti let. Nek bar je prva liga. To je to.